Poštovani posetioci, dragi gosti, porodice Ivanković, dobroveče, dobrodošli na promociju romana Slobodana Ivankovića Daleko je Srbija. Ja sam razmišljala da li baš ja da radim ovu promociju, da to ne ispadne sad kao familijarna priča, ali trudit ću se da zadržim nivo profesionalizma, da to zaista bude do kraja urađeno sve kako treba i baš zato što je u pitanju stric mog muža, sa velikim zadovoljstvom večeras sam prihvatila da uradim sve što mogu. Daleko je Srbija je druga knjiga Slobodana Ivankovića. Prva knjiga je mene veoma iznenadila. Slobo je došao kod mene i rekao: Snajka, znaš, ima nešto malo da popraviš, samo slovne greške da pogledaš. I zapravo u pitanju je bio prvi roman autobiografskog karaktera Budite dobri ljudi. Koliko sam shvatila, motiv da napiše prvu knjigu bio je da ostavi nešto da unuci i unuke imaju šta da čitaju i o čemu da razmišljaju, da ostavi nešto u amanet budućim generacijama. Još više me je iznenadio svojim drugim romanom. Ne zato što tu nema mnogo autobiografskog, nego zato što je to u potpunosti iskorak od svega onoga što smo čitali u prvom. Da Slobodan u životu nije uradio ništa drugo, nego samo napisao ovaj roman, uradio bi nešto značajno. Neću mnogo da pričam o samoj sadržini romana. Najpre će Marija pročitati odlomak, pa ćemo se posle baviti detaljima. Hvala vam što ste došli i da čujemo odlomak. Gde će Srbija bez rata? Zalupaše zvona 1876. godine. Okupi se narod u porti, muško i žensko, a zna se, kad zvona zvone u radni dan nije dobro. Ili je neko zapovrno, ili se sprema rat. Pradeda Pavle, ne znam kako, ali je već znao da je na spisku, ili mu je to bilo u krvi da je predodređen da provede život ratujući. Stanija mučna sprema prtenu torbu, a suza suzu stiže. Pavle ne spava celu noć, džara vatru i puši krđu. A šta bi drugo kad je vazda tako bilo? Da Bugulija puši krđu, ratuje i ja ratujem. Stanija se skupila u žitni kotlicu bi mogla da stane i pravi se kao spava, da Bog da je krenula. Samo se čuje kako vatru kucketa i Pavlova senka na zidu, što se ne pogleda. Za kukurika peto na tarabi, pipa ga ne uvatila. Zgrabi Pavle torbu, ko da je samo to čekao i izleti napolje. Niti se okrete, niti pogled baci preko ramena pa se rastane. Izgleda da mu je bilo lakše da ratuje nego da se pozdravi sa majkom i starom. Kuće je došao u proleće marta meseca naredne godine i nalik čoveku što je bio. Poseja požnje i obražda i nade, a onda opet u decembru te nesrećne 1877. sa novim brekovskim čarapama u novi rat. Nije se više kući vraćao. Osta Milan Marković sa nepuni 11 godina, najstarija muška glava u kući. Taki je život, sve bitne i sve tuđe. Oplakaše pradedu Pavla, izdaše sve parastose, a živeti se dalje mora, otepiti. Dođe te 14. rano proleće, a opet, mladiću da ti napomenem kako te ne smetneš suma, da ja ovo pričam kako moj oca Steva pričao još poneko, pa ne priliči da ovim godinama jako nešto izvrćem ili dodajem. O tome smo već jednom čikapero po nekoj progovorili, ili bolje rečeno kad si pristao da ovome zboriš. Ma mladiću, natvorili se da se zaboravi, nemoj da se ljudiš. Velim ti, sve procveta kraj marta, narod već seje bašte, a počeše i murzi da se seju. Izminu narod koji iz košnice. Kuka spasuje kafedžija, ko ranjenik, nigre nikogu u kafani. Izgleda da mu se osa oposa.
Ma laže i kad se Bogu moli, a zimu si trljao. Izgleda da je zaboravio da je veliki post, pa narod zbog toga izbegava kafanu. Dođe i 22. mart, dosta se nas iskupi kod kuće, rodbina, komšije, Natalijina familija. Stavljaj daske preko kanapa, šareni ćilim iznad daske, pa na mladence danici. Deda Milan napred u fijakeru. Nije to daleko. 5-6 kilometara prekasaju kljuse za sat vremena. Taman što uđosmo u aviju, kad se spusti kiša, sitna, prolećna. Imaju oni dve velike kuće, a velika i ona druga što su nam poravili. Posjeda smo kome. Miriše pržena riba na kilometar. Eto i cigana. Neće mladenci bez muzike. Taman što prete basista da mlati u bas, nije čestito ni udari u njega. Ja mili brate, kako izletaše neke ose iz njega, valjda ga tek skinuo stavara. Kad zakukaše strine i tetke, samo da vidiš, cijela sovra mladi, ko maramama, ko kapama. Zuje ose, ispiše oči. Jedva se u neko doba spasiše bede. Ma pusti muziku, malo ne pogubiše glave. Neprijatno deše i Kajlovu nocu, prijatelju Miji, i šta će? Izbaciše basistu napolje i pobodoše pred prozora, a krilo malo odškrinuše koliko da mogu basisti da dotvore čašicu. Neko se seti u neko doba kad je već okisu do gole kože da mu dotvori kabanjicu. Šta vredi dok su mu i gaće bile mokre? Možda bi se oni ranije vratili, ali dobro crno vino ne dade im, a i kiša tek docam prema. Kažu da se u neko doba Mihajlova majka Petrija sažali i basistu posadi pri furne. 2 sata se duši. Evo ja malo što kaže, da se nadovežem, a malo ću da se vratim na početak, što kaže, eto, tako to ide. Se tiče prvog romana, to većina je pročitala, to zna, to svi, da kažem, u mojoj okolini i oni koji to znaju, ovaj roman. E sad, znate zašto je napisan? Napisan je zato što, ja sam, eto, kako sam otišao u penziju, malo ranije, a onda, ako poslali ljudi u penziju, znači, nešto ne može. Pa onda se prebiraš po glavi, sabiraš i tako, šta bi, gde bi, potraje to malo, tako što kaže, potraje to malo duše, što ja znam. I onda, eto, sjetiš se, kažeš, pa nešto smo radili. Tu, nažalost, nije, tu je otac Mirko i otac Radivo je, otac Goran je imao službenog osuda, mislim, ženio je brata 37 godina u ranu ruku, što kaže, nek mu je sa sreće, pa nije mogao, nije mogao da dođe. Mi smo to lepo radili, zove se list, duhovno vrelo, tu je moja drugarica, moja saradnica, gospođa Teodorović, koja je to tako s nama lepo radila. Ja sam to, mislim, i napomenuo, čini mi se u ovoj ovde opolećeni ove stranice i tako, na čemu i ovom prilikom zahvaljujem. I onda kažemo, pa mogli smo mi to, mi smo to radili sve, spakovali, sredili, uredili, doterali, ostalo je samo da se presadi, naravno, i da se prinese na ploču, tako, to je došlo do toga varijante da smo već igrali. I onda kažemo, ja kažem, pa ajde, ako nešto ima već u glavi, ima nešto, ajde onda i napišemo. Šta je suština ovoga? Svi pišu ovog prvog romana, svi pišu, znate kako? Kako se snajke će mi pomoći, kako se to kaže, koliko ima stanovnika, koliko ima ovo, koliko ima ono, ko radi na ovom području, ko ne radi. Dobrodošao kume, izvolite, odmah možeš. Kume, odmah možeš ovde. Koliko ko što radi, to zove monografiju, tako nešto, jeste u tom te monografiji i tako dalje. Ali treba nešto napisati, možda, promaći se tu moj lik sve vreme. Ali ne namjerno, naravno, mislim ja sad tu da sebe eksponiram, to vam posao, daleko bilo. Ali ne možete, ne mogu sad ja to da povežem sve ako ne vežem za moje postavljanje.
tu, gdje jesu. I onda su sve ti ljudi na određeni način vrlo karakteristični. Vrlo karakteristični. Karakter im je, svakom se razlikuje na ovaj ili na ovaj način, tako dalje. I onda, šta? Nije to nikakav roman ako, taj ko je napisao roman, ja neću reći pisac, mislim glupo sada ja sebe nazivam i pici i ovo i ono, nego jednostavno ako i pisac ne učestvuje u tome, znači mora da učestvuje u tome aktivno. I ja sam, koliko sam uspeo, toliko sam uspeo. Možda ima i neke stvari koje možda nekog pogađaju i tako da, ja nisam ja to htio, naravno. Ali ako je tako, tako je. Ne možemo mi sad nešto da izbjegnemo i da kažemo nije bilo, ako je bilo. Znači, to je tako i prema tome ja stojim iza toga. Šta je suština toga? Suština toga je to je jedan probni balon. Da ja kažem da ja to mogu ili ne mogu. Međutim, ako ne mogu, odustaje što kaže, nema šta, ima ko može, je tako? A ako možeš nešto, i šta onda? Kritičari, vjerovatno će kritičar kasnije na malo, još tako da, pa će doći, jeste. Kritičari su jedno, a jedno je čitalačka publika. Znači, to su oni koji, šta, u ovom prvom slučaju, znači koji mene okružuju. I kad onda saslušaš svakoga, svako na osobu, strpljivo saslušaš svakog, pa kažeš, pa u principu niko ne zna me možda sljedeće, ne zna, ali ja nije sad moje da pišem, da kažem da je to, eto, nisam imao ni jednu, tu je Antonije, pa će on izaći malo kasnije, kad ja završim posle mene, izaći će, pa će možda i reći on neku reč, to je naš čovjek iz naroda, koji će on reći neku reč, što kaže jer kažem, to su sve moji ljudi, oni kojima sam ja odrastao, sa kojima živim, a i oni treba da kažu svoj. Jedan od njih je, naravno, i Antoni je predstavnik, jedan od njih. I kad sam, provalio da možda može to, da ja mogu možda to, saslušao svakog pojedinačno, onda kažeš, evo da to nije više to, onda je to jednostavno napisati nešto što odgovara i što može da čitaju oni od 7 do 77 godina. Možda ima i neka reč koja je možda neprikladna, ali je to naše. To je naše. Šta mislite kad gledamo sa filmom, pa gledamo ovo, pa bez toga ne može. Možda sam ja tu ubacio možda nešto što nije, možda što je, ali nije ništa nakaradno, ja mislim, nije ništa nakaradno. I tako. Kad je to tako bilo, što kaže i kao onda kaže, ajmo da krenemo s ovim. Napiše, pokušao sam da napišem, onda se ne piše, možete vi ovo napišete, sad sednete pa napišete. Ne može to. Mora malo da imate u glavi, pa da malo nešto studirate, pa da radite, pa da se služite malo i literaturom i svemu. Sad kao sve ste izvade iz glavi. Nije to Mirjam. Pa ona sedne pa sačini to u glavi i nema ni problema i proda to lepo, sredi, uredi i tako dalje. Ne može, ovdje greške nema. Šta je, evo ja tu jednu, kum je zakasnio, moj kum je zakasnio, ja imam jednu kumu, naravno, ja sam to iznao samo čisto zbog dekora, a ne zato što moje slike i moja plata nešto vrede. Ne, i znam ja da to ne vredi. Šta je razlika u tome? Što za slikanje mora školovanje, mora rada, mora odricanja i svega da bi se napravilo, da bi došlo do nekog imena i tako dalje. A znate, vidjeli ste da najveći slikari na svijetu imaju po jedan namaz, pa drugi namaz, pa treći namaz. Znači, to možete i ovako i onako, kako vam nadođe, ili ako vam se dopadne u određenom momentu, a vi uzmete pa lepo premažete drugom bojom. Znači, nije problem. Roman nije to. To ne može. To onog momenta, kad izađe, to je onda zakovano ko ekstro. Tu više priče nema. Znači, šta ste napisali, šta znači to u prevodu? Vodi računa šta pišeš. To je, mislim, eto po meni, što kaže, ja sam običan čovjek, pa da ne koristim. Ovo samo trenutak kako sam uspio da ne isključim telefon, ne znam. Ali dobro, izvinjam se svima.
I onda, a kad jednom to ne napišu, to ostaje, znači, to